Javor Matis putuje u Novi Sad, gde će 26. oktobra u 18. časova odmeriti snage sa ekipom Vojvodine. Iako su Novosađani rezultatski daleko iznad gostiju, odlične partije Ivanjičana ulivaju optimizam kada je reč o ishodu ovog meča. Šef stručnog štaba Igor Bondžulić svestan je kvaliteta koji Vojvodina poseduje, ali jasno ističe sa kojim ciljem putuju na Megdan ovoj ekipi. Naravno da je atmosfera bolja posle ovakve jedne partije i pobjede na domaćem terenu protiv zaista dobrog protivnika. Sledeći meč je već u subotu protiv Vojvodine, koja je ove godine izuzetno pojačala svoju ekipu. Stručni štab beleži dosta dobre rezultate, dobro igra, u usponu je, vraća se otprilike na ono mesto gde je bila i prethodnih godina u srpskom fudbalu i ja mislim da nas očekuje zaista težak rival i težak protivnik. Ali i to je neki vid izazova za sve nas, da vidimo gde možemo protiv takvog protivnika da odigramo utakmicu, kako možemo da im ispariramo. Imamo, do duše, posle ove utakmice manjih ili većih kadrovskih problema za nas. U veliki imamo tri povređena igrača, neće moći da nastupaju Sević, Dolmagić i Krnić. Na posljednjem treningu na povredu se požalio i Jevremović, pa će i to biti izazov i za nas, za stručni štab, da pronađemo pravu jedanaestoricu igrača koji će izaći na teren i uspeti da sprovedu u delo ono što smo zamislili. Filip Plavšić potvrdio je da će ekipa pružiti maksimum na terenu kako bi ostvarili što bolji rezultat. Malo idem oslabljeni tamo, posle ove teške utakmice protiv TSC-a, ali koga nema, bez njega se može i mora, tako da kogod izađe na teren, daćemo svi svoj maksimum i nadamo se pozitivnom rezultatu u Novom Sadu.